čudnovat događaj u prodavnici igračaka. Bila je već zima. Krupne, kao parčad šećera pahuljice, padale su po gradu i tako uvile kuće da su ličile na velike igračke umotane belim pamukom. Prozor velike prodavnice igračaka kod dva pajaca bio je skoro zasut snegom. Pajaci i lutke koje su bile u prozoru gledale su čežnjivo kroz zamagljeno okno kako se deca ulicom grudvaju. Poneko dete bi se zaustavilo pred prozorom i zadivljeno uzviknulo: "Kako je divna ova velika lutka! Obučena je kao da će sad na grudvanje." Ili bi neki muškarčić radosno pljesnuo prozeblim rukama i uskliknuo: "Da li su mi ove divne lučije sanke?" A treće neko dete bi reklo, misleći da lutke ne razumeju govor dece: "Što će lutkama sanke? One ne umeju ni da hodaju, a kamoli da se sankaju." Kako je bila nedelja i nikog nije bilo u prodavnici, sve su se lutkice na ove uzvike pažljivo spustile sa svojih polica i došle da vide kako se deca grudvaju. Pajaci takođe poskakaše sa vrvci na kojima su visili i načetiše se oko prozora. Načini se u prodavnici čitav vašar. Žuti somotski medvedi, videći da pajaci napuštaju svoja mesta, i sami dođoše do prozora da provire na sneg. Gumeni kučići i mace odskočiše kao loptice sa svojih mesta, te potrčaše i oni. Lutkice bebe od kaučuka stadoše da plaču i mole da i njih donesu do prozora, jer nisu same još umele da hodaju. I u ostalim igračkama federi počeše da rade. Mali automobili pojuriše po podu, zahuktaše se železnice. Napuni se prodavnica najrazličitijim glasovima. Tad zamumla neki bucmasti Medo: "Predlažem vam da i mi pođemo na grudvanje. Iako sam medved, dosadilo mi je da dremam na svojoj polici." Pajaci prvi prihvatiše radosno predlog Medin. Najstariji pajac sa zlatnim praporcima na kapi i rukavima prevrte se 3 put u vazduhu i reče: "Svi odmah da idemo na sankanje!" Lutkice veselo zapljeskaše ručicama, radujući se zato što će na sankanje. One već počeše da oblače bele bunde, čizmice i da stavljaju vunene kapice. "Da, ali kako ćemo izaći odavde kada je sve zatvoreno?" Javi se zečić koji je već odavno vrebao zgodan čas da umakne iz grada u šumu. Svi se duboko zamisliše. Niko nije mogao da se seti kakvog načina kako da se izađe na ulicu. Tu se javi jedan stari vojnik od plavo obojenog lima. "Ja predlažem", reče on vojničkim glasom, "da železnice i automobili udare na prozor, probiju ga i da tako pobegnemo." Svi se sa njim složiše i počeše se složno spremati i uređivati. Prvo stade do prozora najveća železnica u prodavnici. U nju su posedale lutke za koje nije bilo sanki i sve igračke invalidi sa pokvarenim federima. Iza železnica bili su automobili puni lutaka bebi, jer one nisu htele ostati same dok drugi idu u šetnju. Iza automobila poređale se čete malih vojnika od olova, lupkajući o svoje doboše obešene o vratu. Pajaci su zveckajući praporcima pratili ovu muziku i nizali se u redove. Za njima su došle lutke na sankama. Zečić je skakao sve po 2 metra u visinu, očekujući čas kad će grunuti napolje. "Polazimo već jednom!" Viknuo je on nestrpljivo i železnica jurnu na prozor, razbi ga i izlete na ulicu, a za njom i svi ostali. Srećom, već je bilo podne i nikoga više nije bilo na ulici. Sva su deca bila otišla da ručaju. Igračke su spokojno prošle ulicom, izašle iz grada i dospele na breg. Kako je tamo bilo divno!
šumarci su ličili na srebrne raskošne dvorce, sagrađene samo za pajace i lutke. Sneg se blistao na suncu kao da je posut milijardama nekih šarenih zvezdica. Vrapci, koji sve prvi saznaju, došli su da vide ko je to došao na breg da se sanka. Inače nikog živog nije bilo i igračke počeše da se grudvaju i sankaju. Pajaci se stadoše munjevito brzo spuštati niz breg i odmah napraviše klizaljku. Lutkice su jedna drugu zasipale snegom. Automobili i železnice kao neke crne bube krstarile su po snegu. Medvedi se grudvali i valjali po smetovima, a Sečić od radosti sve preko njih skakao. Mali železni vojnici su krstarili i čuvali stražu. Bilo je u prirodi zaista tako veselo i lepo da svi rešiše da se do kraja svog života ne vraćaju u grad. Kad je sutradan gazda došao da otvori svoju prodavnicu igračaka kod dva pajaca, našao je razlupan prozor i sve police prazne. Prazne velike kutije za lutke, prazne žice na kojima su se prevrtali pajaci. Nigde sečeva, ni malih gvozdenih vojnika, ni medveda, ni automobila. Na podu se valjalo samo nekoliko lopti. Gazda pomisli da je pokraden i otrča kao bez duše da javi u policiju. Ni slutio nije šta se u taj čas dešava na brdu iza grada.